Dame i gospodo, kao što već znate, mnogo nam je drago i mislim da ćemo imati jednu zanimljivu emisiju da ugostimo večeras gospodina Nebojšu Čovića. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite, Nebojša. Hvala. Gospodine Nebojša, hvala što ste došli. Drago nam je. Znam da ću imati zanimljiv razgovor. I znam da znate gde ste došli, u kakvu emisiju. Da. I ja moram odmah da kažem šta god ko mislio o gospodinu Čoviću, večerašnjem gostu, ali mnogi, evo i Pop je svedok, nisu imali hrabrosti da dođu u ovu našu emisiju. Molim? To je istina. Da. Nisu im, zvali smo mnoge ljude, nisu, gospodin Čović je, eto, došao. Pa ne izgledate tako opasno. Pa nismo ni jedan ni drugi. Ma nismo, ali... Ako britki. Ali, da. A, dobro. Pa dobro, naoštit ćemo vas. Naravno. Da smo, nije problem. Evo, ja bih počeo ovako, gospodin Čoviću, pošto ste dali jedan intervju i izbacili jednu vest, tako ste vi rekli, ako su vas dobro prenijeli, da ste pronašli konačno naslednika i sad ja i mnoge interesuje. Šta to znači? Jel znači da ste našli... Kako ste ga u stvari pronašli? Kako to izgleda pronaći novog saradnika? Je li vam neko ponudio? Jeste prijatelji? Jeste se raspitali? I šta znači naslednik, neko ko je sličan vama, vašoj energiji, ili neko ko je baš naprotiv totalno drugačiji i doneće nešto novo? Pa prvo, mi jesmo prijatelji, ali nismo se znali. Upoznali smo se negde početkom novembra prošle godine. Gospodin Drčelić i ja. On je tad figurirao kao kandidat za predsednika upravnog odbora Košarkaškog kluba Crvena zvezda. Tad smo se upoznali i naravno kad je Skupština izabrala taj upravni odbor, onda smo krenuli zajedno da radimo. I on i potpredsednik upravnog odbora Vasić i ovi članovi upravnog odbora, to je nova koncepcija i novi statut kompletno postavljen u Zvezdi. Kroz taj rad ja sam video otprilike kako funkcionišu, sa kojom energijom i sa kakvom posvećenošću i s kakvom stepenom odgovornosti pristupa određenim poslovima i problemima sa kojima se klub susreće. Tu nemate baš puno vremena da reagujete. Znači, morate vrlo brzi da budete vrlo efikasni i onda na osnovu svega toga što sam do sada zaključio, ja sam nekom mislim da sam vam pronašao nekoga koja će naslediti sve ove poslove koje smo započeli sa Zvezdom. A sad kad će to biti, vidjet ćemo. Pred nama je određeni period. Željko je veoma aktivan, odgovoran čovek, profesionalno opredeljen za poslove koje radi. Ja ne volim ljude, znate, koji se prihvate funkcije, a onda ne zasuču rukave da rade. Znači, nije funkcija da imaš samo fotelju, već i odgovornost. I mislim da je on čovek koji to može i energetski, i sa znanjem postepeno da preuzme i naravno se napravi još bolji, još veći tim i da Zvezda nastavi ovim putem, mislim, na košarkaški klub koji mi je krenuo. A jel mislite da je... A ujedno smo mogli da proverimo i kakve su reakcije u medijima, kako je raspoloženje, što je uvek interesantno. I šta kažu reakcije? I šta kažu, kakve su... Pa to vi meni treba kažete, ne ja vama. Ja sam čuo samo da je dobar čovjek. Dobro. Ne, bilo je analiza, vidim... A ne, ja ne analize ne čitam, ne mogu to vidjeti. A dobro. Pa dobro, šta, jel su... Ne, ne, što se mene tiče... Kako zvezdaška javnost reaguje, šta vi mislite? Mislim da je dobro reagovalo zvezdaška javnost. Sada ova druga javnost koja je... Ona reaguje tako kako reaguje. Jeste, baš je to, baš je ovo, baš je građevinac te naslovi ovi analize, koje onda odlaze i u politički domen te... Kako je, koje je poslove radio, šta je radio, dobro, to je sve filtriranje, naravno, javno, ali očigledno da ne može bez malo, barem malo politizacije, jel? Da. Nažalost. Da, to znači da vi, evo sad ste rekli, vidjet ćemo kad će to da se desi. Znači, moguće da se ne desi? Mi zajedno imamo mandat 3 godine, pa moguće da se desi već na letu, a moguće da se desi iduće leto. Tako da nismo ništa oročavali, ali vidjet ćemo. Ja sam već 13 godina u Zvezdi i postepeno morate da spremate ljude koji treba da vas nastavite. To sam upravo teo da pitam. Jel mislite da je potrebna nova energija? Pa u jednom trenutku da. U jednom trenutku da. Ja sam prošle godine negde
u junu mesecu imao tešku operaciju i velike zdravstvene probleme, prošlo je sve to. Ja sam mislio da ću tada izaći iz svega, ali stalno imate i neke druge obaveze, a i ljude koji vas stalno motivišu, ajte još malo, ajte da nastavimo zajedno. Tako da smo ušli u novu sezonu svi zajedno, ali sa promenjenom organizacijom kluba. Klub do sad nije, odnosno do novembra meseca nije imao upravni odbor, klub je imao skupštinu, predsjedništvo. Imao je upravni odbor koji nije imao takve nadležnosti. Sad smo sklonili predsjedništvo, dali velike nadležnosti upravnom odboru i formirali kolegijum koji čini predsjednik kluba. Na tom mestu sam trenutno ja sa dosta širokim ovlašćenjima. Tu je predsjednik skupštine, potpredsjednik skupštine, predsjednik upravnog odbora, potpredsjednik upravnog odbora. To je jedno telo koje je kolegijum, koje nadgleda i koordinira kompletan rad ostalih struktura, struktura kluba. Skupština je najviši organ. To je to. Dobro, dobro. Ja u principu nemam nikakva pitanja, pošto je ipak to vaš klub i više se vi time bavite. Meni je zanimljivo da slušam. Pa dobro, vi ste konkurencija, jel? Pa jesmo, da, ali ja se bavim... Pa i konkurencija može nauči nešto od nas, a i mi od konkurencije, jel? Daj Bože da je tako, ovo je pomirljiva emisija, mi smo zato i... Kod nas je to uvek tako sad, na drugoj strani ne znam. Pa u principu... Šta vi mislite? Ja koliko znam jeste, barem što se mene lično tiče. Iako idu one nalepnice. A koje nalepnice? Ono, mi vas učimo da mrzimo. A dobro, to su nalepnice dece koje ne znaju šta pevaju. Dece, ako deca lepe te nalepnice, onda tate i mame, gde su one? Pa to je već... Sećate vi one nalepnice pre 10 godina koje je bila? Ne znam, stvarno, pošto nisam lepio ni jednu. Ja sam jedan od onih navijača... Ne možete vi da lepite, one nisu... Ja sam jedan od onih navijača koji podržava i svoj klub. Niste vi nivo koji lepi nalepnice. Apsolutno. Ili letke, plakate, flajere da deli. Vi ste nivo koji to treba da nadgleda, jel? I... Pa, mislim da daje svoje mišljenje da se to ne događa, ali tako? Pa, u principu se borim protiv tih stvari. Ali, gospodine Čović, ako smo već sad zagazili ovaj teren, ja sam, imam jednu teoriju i prilično sam ubeđen da je tačna, a i slušajući drugi je to, mislim, složit ćemo se svi da je nekako neka netrpeljivost, mržnja između Zvezde i Partizana, ne samo u košarci, u svim sportovima dostigla neki vrhunac. Ja sam ubeđen da je to zbog toga što je najveća netrpeljivost i mržnja tamo gde bi trebala bude najmanja, a to je među upravama klubova. Kad kažem uprave, mislim na sve sportove. A mislim da jedan dobar doprinos, ruku na srce, dajete vi između ostalog, jer za svaku svađu je potrebno dvoje, kao i za ljubav. Ne slažem se. Uopšte nisam saglasan s tim. To su sad spinovanja i izmišljene tematike kao uprave i tako dalje. Vi morate prvo da razgraničite ko sedi u jednoj, ko sedi u drugoj upravi. A pre toga morate da se vratite u neka druga vremena u kojima je neprekidno bilo rivalstvo. Ali sportsko rivalstvo. U svim sportovima, kada su Zvezda i Partizan u pitanju. Ali mislim na sportsko rivalstvo. Čak, ne, ono je prelazilo sportske okvire. Šta, koliko je tuča bilo? Kakvi su derbije bili? Pa između navijača. Pa ja i kažem. Kakvi su derbije? Ja kažem, ali sad se prenelo na upravu. Ne, nije se prenelo na upravu. Jednostavno, znate, morate da imate prave sagovornike sa druge strane. Da se razumete u nekim poslovima, a ne da idete nekakvim prečicama. Ipak u Zvezdinoj upravi imate ljude koji su skoro 60 godina u sportu i koji znaju neke strukture. I ništa nije bilo... prečicom. I mi neprekidno pokušavamo da napravimo određene relacije, ali teško je praviti relaciju ako vi kažete da je sad noć, ali zato što je Zvezda rekla da je noć, a onda svi kažu da je dan. Ona druga strana kaže ne, nije noć, nego je dan. Jednostavno, ako je noć, noć je. Ali dobro, mislim da postepeno treba doći do nekakve normalne, konstruktivne atmosfere i do dopunjavanja u određenim stvarima gde imamo zajedničke interese, a to je zajednički interes kako nastupamo u domaćoj ligi, s tim što oni 2 godine ne nastupaju, jel? Kako nastupamo u regionalnoj ligi, jer ta regionalna liga bez Zvezde i Partizana ili Partizana i Zvezde, mislim da nema nikakvog smisla, jel? Onda kako zajednički nastupamo u evropskim takmičenjima, u ovom slučaju u Evroligi. Nije dobro da se ljudi u Evroligi krste da vas rival iz vašeg grada tužaka neprekidno toliko da vama bude Kampaco suspendovan 2 meseca. To nije dobro. I opet, ja ne mislim da je to stepen mržnje, to je stepen nekakvog
nekakvog bolesnog rivalstva da po svaku cenu napraviš rezultat. Rezultat jeste važan u sportu, ali nije najvažniji u smislu nekakvih međuljudskih odnosa. Sport treba da malo zbližava ljude, a ne da ih udaljuje, ne da ih tera u neke ekstremne varijante, što se kod nas, nažalost, događa. I naravno, kakav je naš zajednički pristup prema državi? U smislu koliko ćemo mi i kakve ćemo odnose napraviti s državom i da li mi zajedno možemo da pomognemo državi da napravi taj sistem finansiranja vrhunskog sporta. Da ne bude ovi su dobili više, ovi su dobili manje, sad je Vučić predsjednik države pa navija za Zvezdu pa je dao mnogo više Zvezdi, a zaboravimo period kad je... Što se tiče košarke, ne mislim da je dao mnogo više. Mislim da je to dosta uravnoteženo, a kad gledam rezultate... Mislim da je Partizan mnogo više dobio od trenutka kada je došao Željko Obradović. Oni su dobili oko 60 miliona. Ukupno im je bio budžet. Nije to sve dala država. A mi smo negde vozili sa 35 miliona. Mi imamo 6 trofeja, oni imaju 1 trofej. Valjda se trofeji bore. Zaboravlja se kad je bio Tadić, isto je bila priča, sećate se, on je Partizanovac. Pa je sad u tom periodu Partizan dobio više, a mislim da je u tom periodu cela zvezdaška struktura, prvenstveno mislim na dva udarna sporta, mislim na fudbal i na košarku, da su bili svedeni maltene pred gašenje. Za fudbal direktno znam, radio sam njihovu financijsku konsolidaciju, a i za košarku znam u koju smo ušli 2011. da je ona prošla stečajni postupak koji se po zakonima ove zemlje zove unapred pripremljeni plan reorganizacije. Znači, uspeli smo i to da završimo, da stabilizujemo klub, ovamo je stabilizovan fudbalski klub i sad idemo dalje. Ali je jako važno da zajednički nastupimo prema državi, da dođemo do sistema, ako se mi takmičimo zajedno u Euroligi, država kaže dobit ćete, ne znam, x para i jedni i drugi. Ako je neko u Evrokupu, neko u Evroligi, ovaj koji u Evroligi dobit će nešto više, ovaj u Evrokupu nešto manje, ali da se znaju pravila igre, da to ne zavisi od bilo čijeg raspoloženja. Ako uborimo sa financijama i jedni i drugi, kao što znate, i to isto u javnosti se nekako ne prepoznaje, pogotovo što su mediji dosta neprijatno obojeni, barem kad je Zvezda u pitanju, a to je da mi dajemo transparentno podatke. Hoćete da kažete da mediji samo o Zvezdi pričaju loše, to nisam razumeo. Pa mislim da je u 70% slučajeva baš tako. Ja nešto nisam, ja onda ne čitam iste medije. Pa ne očekujem ja to da vi kažete da je tako. Ne, ja sam stvarno realan. Da, ja moram tako da kažem. Ne očekujem, zato što ako mi objavimo naš budžet i dajemo neprekidno preseke financija, a vi znate, vi ste član Skupštine košarkaškog kluba, mi do decimale vodimo evidenciju i damo koliko je država nam dala para. Evo i sad, na primjer, imamo presek sa 31. martom, ja sam to poneo. Učešće države kod nas je 41%. Mi smo u ovoj sezoni dobili negde oko 4,6 miliona evra, znači to je od juna meseca do 31. marta. I u svakom trenutku znamo koliko je. To je sad onda, znate, to su Excel tabele, Čovićeve, to je ovo, to je ono. Ne, to su tačni podaci. Drugo, mi smo imali posle ljutnje predsjednika 2022. godine, posle neprekidnog prozivanja, napadanja, jel? Ušla je budžetska inspekcija i kod jednih i kod drugih. Mi smo naš zapisnik budžetske inspekcije dali javno. U njemu nema ni jedne primedbe. I da ima, isto bi ga dali javno. Ali ovaj drugi zapisnik čekamo još uvek. Verovatno ćemo sad novi sačekati, s obzirom da su pre nekoliko nedelja ušle ponovo budžetska inspekcija u Zvezdu i u Partizan, a ponovo isto, sad u stvari nije ponovo, nego po prvi put poreska uprava. I onda ne možemo da ne komentarišemo to. Mi nismo dugovali 10 miliona evra poreza. Crvena zvezda, košarkaški klub, kad sam ja došao od 2011. godine, je dugovala negde nepunih 90.000 evra poreza i bila je blokirana zbog toga. I zbog toga je otišla u stečaj. A gospodine Čoviću... A sa 10 miliona evra nije niko nikog blokirao. Ja ne priželjkujem ničiju blokadu, niti hoću, ali dajte da samo budemo ravnopravni i da u medijima ne iznosimo laži. Naprimjer, vi imate danas najeklatantniju laž iznetu u Kuriru, a onda je to preneo Ekspres, valjda zbog ovog klika, da će Zvezda dobiti 4,8 miliona dinara, jer kao dobijamo 40.000 evra po pobedi. Što je netačno. Od koga? Od Eurolige.
što je netačno. A šta je sa KSL-om, ona priča isto, moram da pitam pošto sam pročito. Ne, što je netačno, poslednje tri sezone nema više plaćanja Evrolige po dobijenoj utakmici. Nekad je to bilo 40.000 evra, pa kad vam Evroliga oduzme 2.500 evra, to je 37.500 evra, bilo po utakmici. Ovo je već treća sezona kada se to tako ne plaća. I toga nema. A što se igra Evroliga? Samo za prestiž? Ne, nije pitanje što se igra Evroliga. Nego što vaše kolege objavljuju nešto što nije tačno. Pa to ćete morati igra pitanje. Milan i ja ne objavljujemo ništa. Molim? To Milan i ja ne objavljujemo ništa. Ne, ali vaše kolege objavljuju, a vi ste isto u medijima. Valjda neku odgovornost. Ko što ja imam neku odgovornost u sportu, valjda vi imate neku odgovornost u medijima. Mi imamo odgovornost i zato smo i napravili ovu emisiju. Ali, gospodine čoveče, mogu uz dužno poštovanje da vam kažem. Sve ovo što vi pričate, prvo ste ispričali 1000 puta ovo oko para. Ja mislim da to stvarno ljude više ne interesuje. Interesuje. Jer stvarno za par godina niko neće da kaže e, ali tad ste imali budžet, nego će reći osvojili ste ovo, osvojili ste ono. Nikog više ne zanima da li neko plaća porez, da li neko ne bavi. Bavimo se terenom, onim što je na terenu. Ne zanima nikog više da li neko plaća porez ili ne plaća. Ne, Milane, znate šta ste vi sad rekli? Ne, na taj način. To je protivdržavni pristup. Ja sam rekao ono kao navijač. Navijače zanima sada da slušamo o tome šta se dešava na terenu, šta će se dešavati sljedeće godine, da li ćemo nekad, da li ćemo konačno ući u top 8, da li ćemo do... Nije konačno. Molim? Kad smo mi bili u top 8? Jednom. Kad? Kad? Ne mogu sad tačno. Vi kao ovako ostrašćeni navijač, koji zna čak i neki put da se pobije na terenu tamo, jel? Da. U Zvezdinom, e, kad smo mi tu? To se slučajno desilo na terenu. Pa sve se slučajno desilo. Evo i nama se slučajno desilo da smo ove godine 16. Molim? Da smo i ove godine 16. Iako vi opet u medijima, ne vi, nego vaše kolege, a i vi ste to pominjali, ogromne pare smo dobili, a ništa nismo uradili. Čujem to sad i od mog kolege iz suprotnog tabora, da kao Zvezda će FS, pa pominjanje, da smo mi stalno na začelju tabelje. Za mene je drugi deo tabele sve što je ispod 9. mesta. A i za mene? Tako, jedino ako okrenete tabelu na opačke, onda će ispasti... Pokretali su neki moji drugari koji ne vidi za Zvezdu, tako da gledao sam to. Ne mislim za Zvezdu, ja mislim da smo oba dvoje u drugom delu tabele. Pa jesmo, to je jedno. Drugo, ispali iz Euroligije. Drugo, naša očajna sezona, ajmo da je analiziramo. Mi nismo igrali Superkup, Partizan je igrao Superkup. Mi ga nismo igrali, nismo mogli da ga igramo, Partizan nije osvojio Superkup, osvojio Studentski centar, jel? Igrali smo Kup Srbije. Čini mi se da je Zvezda pobedila, jel? Igrali smo ABA ligu. Čini mi se da je Zvezda prva u ABA ligi i ima pol poziciju. Igrali smo Euroligu, Partizan je na tom mestu na kom je, ja mu stvarno želim da uđe u 10. I jedni i drugi smo imali projektovanje na 4, a možda i na 8. Naš budžet je za igrače, pričam vam samo za igrače prvog tima, bruto 12,2 miliona evra. Nemamo crne ugovore ni sa trenerima, ni sa igračima. Šta mislim na crne? Mislim da vi potpišete s nekim ugovor, na primjer, na 1 000 000 evra, a zapravo imate još 500.000 evra koji idu crno. I kod nas je u tom delu apsolutno sve transparentno. Sad, ako to nekog vređa, ako vi mislite da ne treba pričamo o parama, onda nemoj da nas prozivate za pare. A ja mislim da treba pričamo o parama, ba bilo ko. Ja mislim da treba pričamo o parama i da treba pričamo o tome da su te pare transparentne, naročito one pare koje vam daje država. I da tu nema nikako... Znate, da, država daje pare, državi poreski obveznici, sve u redu. A gospodine Čoviću, pa ja se ovde i svađam pogotovo sa navijačima Partizana i tvrdim da su, evo ovo upravo što ste vi rekli, pogotovo kada je došao Željko da dobijemo isto para i da je sve, čak oni možda i malo više, kao što ste rekli, nema veze, nek bude da je isto. Ali ja mislim i da sve gledalci tamo zanima, ne zanima ih to, zanima ih teren, zanima ih, sve ste ovo što ste nabrojali je fenomenalno i sve ja znam i sve znam šta ste vi uradili za Crvenu zvezdu i gde ste je postavili i znam kako je ranije bilo, kakvi su nam budžeti bili, ali... Niko se nije uzbuđivo kad su Zvezdi nosili koševe, znate, i kad su Zvezdi nosili nameštaj, pa su se svi smejali. Znam, ali...
ja govorim sada o ovom trenutku... Čekaj, uvek treba da se setimo odakle smo počeli. A dobro, ali vi stalno prebacujete nešto što je vanda. Ja vas pitam... Ne, ali vas šta interesuje vas oko sporta? Interesujemo... Odete na temu da pričamo o parama, a sada ste interesuju pare. Znate koliko... Kada dobijete argumente. Ajde, pričamo o sportu, ajde. Ajde. Pitajte šta hoćete. Jedan i drugi, ajde. Da li sada... Ajde, slobodno pitajte. Da li sada ova nova energija što je došla u Crvenoj zvezdi, da li ćemo konačno... osim jednog puta, napasti top 8. Još niste ni znali kad je taj put bio, ali nema veze. Pa to sad ima neke veze. To je 2016. godine, bili smo u 8 sa budžetom. Sa CSKA 3-0, znaš Milane, ti si budžetom. Sa budžetom od 4,5 miliona evra smo ušli u 8. Da, da. Što je interesantno. Probat ćemo iduće godine da uđemo u 8, ne u 8, nego da uđemo u 4. Ali to niko ne može da vam garantuje. Ma znam. Znate, jedan Bayern, jedan Asvel, jedan Armani, da ne nabrajam dalje klubove koji su, imaju mnogo veće budžete ili skoro kao mi, ali mnogo veće budžete već godinama, pa ništa. CSKA je imao budžet 40 plus, a to plus je bilo koliko god hoćeš. Pa ne može baš svake godine da osvoji ni titulu, ni ostale stvari. Čak jedne godine se čini mi se nije ni plasirao na F4. Jedne godine. Mislim, Dule Vujošić bio tad trener, ako se ne varam. Tako da nije to lako, nije Euroliga laka. Nas je ove godine terao Maler sa povredama, drugo napravljeni su promašaj. Mi smo to prvi rekli. Ne treba niko da nas pročitava. Su napravljeni promašaj u skautingu, tačno smo rekli gde su napravljene greške, doveli smo prvog pleja. Ko je znao da će Neipir... čovek koji bi trebao stvarno bude ekstra play, da prođe ovako u Zvezdi, da se nije uklopio od prvog playa, znači do trećeg playa. Treći play je bio Jaga, prosto prvi play. Kod Teodosića čovek imao povrede, ali je odradio svoj posao. Sa 36, nepunih 37 godina, on je odradio svoj posao. Dono je kup, vidjet ćemo šta će još doneti. Imamo na vezi. Dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Izvolite. Zoran je iz Beograda, vaš stalni gledalac. Izvoli, Zorane. I često se javljam. Pa ništa, pozdrav za sve u studiju i pozdrav za gospodina Čovića. Hvala. Ja i neki drugari ga iz Miloša zovemo Teča. A zovemo ga Teča zato što znamo koliko ga ovi drugi mrze. E, onda ga toliko duplo još cenimo i poštujemo. Pričajući o gospodinu Čoviću, pošto je on gost večeras, ja ću pričati o njemu samo kao sportskom radniku i da mu se zahvalim za sve ono što je uradio 2011. godine za Crvenu zvezdu, ali isto tako, eto, htio bih par pitanja da postavim. Gospodina Drčelića, igrom slučaja, isto dobro znam i mislim da je isto sjajan tip i mislim da će on to uz pomoć gospodina Čovića, da će to biti još bolje. Vezano za ne samo za ovu sezon, prosto ja kao isto ostrašeni navijač kao Milan, prosto želim, mislim, mi to želimo, da li je to izvodljivo, ne znam, ali stvarno želimo više od svega da Zvezda počne da igra ozbiljnu ulogu u Evropi. Da li je to moguće ili nije, prosto nikad se ne zna. Mislim da je selekcija tima ove godine stvarno katastrofa. I mislim, pitanje za gospodina Čovića, da li možemo nešto, ja znam da fali domaćih igrača, ali prosto mislim da suviše dugo i dosta sezona za redom imamo iste igrače domaće koji ne napreduju. Ja ne bih sada ih imenuje, ali prosto su na istom nivou kao pre 3-4 godine. Znači, samo me zanima ta selekcija u smislu Evrope. Prosto mislim da konstantno igramo neku defanzivnu košarku sa defanzivnim trenerima godinama i mislim da nam onako prilično fali neki, da kažem, par dobrih šutera svake godine koji bi bili skoreri, koji bi mogli da donesu neku, kako bi rekao, ozbiljniju prednost u Evropi. Eto, to je neko samo onako otprilike. Hvala još jednom za sve što su radili za Crvenu zvezdu i živi bili vi nama 100 godina. Hvala vama. Pa bilo da, prvo da jednu stvar raščistimo. Ja mislim da ne treba da nasedamo na priču koja se plasira iz nekih drugih sredina, a to je da je samo Evropa važna, da drugo ništa nije važno. Mi smo od 2011. godine osvojili 23 trofeja, ABA Liga nekoliko puta i to je neki evropski trofej, jel? Međunarodno je takmičenje, jel? Što se tiče Evrolige, standardni smo član već 10 sezona, nismo ekipa koja je za podcenjivanje ni u Evroligi, jer nema koga nismo pobedili.
ok, gubili smo i neke utakmice. Naprimjer, mi odemo i izgubimo od Asvela, onda odigramo, odemo u Milanu, pobedimo Armani, jel? I to se događa. I naše su želje da napravimo i takvu konfiguraciju ekipe koja će biti konkurentna. Rekao sam za ovu sezonu kakve su greške napravljenje. Vidjet ćemo trener Seropulos kako će skautovati ekipu za sljedeću sezonu, ali za nas je izuzetno važna ABA liga. Ona obezbeđuje kontinuitet i još uvek je tako, nažalost, kontinuitet igranja u Euroligi. Za nas je važna i domaća liga. Neverovatno je da neko ne igra domaću ligu dve godine, a prima pare od države dve godine. To je neverovatno. I da nemate nikakvu sankciju. To je stvarno neverovatno. Ne možete da ni podaštavate svoju ligu, bez obzira sve. Za nas je važan domaći kup. Takođe. Pa sad, neko drugi to ne može da osvoji, mi osvojimo, onda to nije bitno, nego je bitna samo Euroliga. Pa dobro, na kraju krajeva, šta ste uradili u Euroligi? Šta? Ne, to stoji. Pa ko je to rezultat? Partizan? Pa da. Pa prošle godine da nije bilo na Turče, mi bi osvojili. A, pa dobro, evo, mi bi isto prošle godine da nije bilo, ne znam, ovoga ili onoga. Pa mislim, pa, ali tako i vi pričate, ja se stvarno izvinjam uz dužno poštovanje. Da vam kažem, u sportu se samo broje trofeji, ništa drugo. Pa, naravno, mi smo bili stvarno... To je pod jedan, po dva, u sportu se ne živi od minulog rada. Ali imamo dosta mi trofeja, moramo da se pohvalimo i time. Sad, što smo bili stvarno, mi smo bili 13. u ABA ligi, ako se sećate. 13. 13. smo bili u ABA ligi. Niko nas nije hteo. Svi su nas zdravili. Vi ste na wild card otišli u Euroligu posle, ne znam, drugog, petog, sedmog mesta i nemam ništa protiv. Ja stvarno mislim i ja se borim, ali iskreno se borim. Znači, od mene ne možete čuti, pa dobro, sad, ako je tako, proverite. Jedno da pričam javno, a drugo da radim. Mi se borimo neprekidno da imamo dva predstavnika. Jer možete zamisliti sljedeću stvar, da Grčka nema dva predstavnika. Pošto svi pričaju o nama, prljavi Balkanci, pa ovaj Beograd, pa evo i vi ste, Zvezda, Partizan, pa mržnja. Ok, hipotetički, Grčka nema dva predstavnika, ima jednog predstavnika. Turska nema dva predstavnika, u Euroligi ima jednog predstavnika. Šta mislite, kakve bi bile utakmice njihove? Šta bi se događalo na tim utakmicama? Razumete? Oni imaju taj izregulisan mir, ovamo su dva ili više, i na taj način ide i funkcioniše. Mi se borimo neprekidno da imamo dva predstavnika u Euroligi, to su zaslužili i Zvezda i Partizan. Pazite, naša prosečna gledanost ove godine je negde nešto više od 17.800 ljudi po utakmici. Znači, preko 300.000 imamo gledanosti. Nama će prihod ove godine od sezonskih karata biti negde oko 6 miliona. Znači, od 12,2 miliona koliko mi trošimo u ovoj godini bruto za igrače, pričam vam samo za igrače, tu nisu treneri, mi imamo polovinu otprilike od ulaznica. A nismo išli sa ulaznicama sa nekim cenama previsokim, uvažavajući da i neka kupovna moć ljudi ovde nije tako kakva je. Znači, potrudit ćemo se da se napravi bolji skauting, da se napravi bolja ekipa. Zvezda će uvek ići na varijantu da ima jezgro domaćih igrača. Prvenstveno jezgro domaćih igrača, to smo radili godinama unazad. Moramo da se potrudimo da počnemo u mlađim selekcijama da proizvodimo igrače za naše potrebe, jer na nas se još nadvija još jedan problem. Mislim da to treba da znate i vi i gledalište, a to je da je Amerika, odnosno NCAA, dozvolio i dao mogućnost plaćanja igrača. Nama je, na primjer, mladi Đoković otišao, kako da mu zabranite, on ide u Ameriku da se školuje. Završava školu i nema nikakvih problema. Do sada to nije bilo plaćeno, osim što si imao scholarship, znači besplatnu školu, besplatan smeštaj. Sad ima i ugovor. A sad imaš i ugovor, a sad imaš neku vrstu, ajde po naški da kažemo, stipendijicu, koja može da ide od 4 pa naviše 1.000 dolara mesečno. Konkretno u ovom slučaju mislim da je ponuda negde oko 11.000 dolara mesečno. Ko to ovde može da napravi? Ko to ovde može da da? I ko to ovde može da spreči? Niko. Osim možda da pokuša FIBA da spreči, ali NBA kao organizacija ne ferma baš mnogo FIBA. I onda mi postajemo šta? Na neki način sirovinska baza za... Razvojna baza za... Imamo gledalce. Dobro veče. Dobro večer, Savo ovde, zovem iz
Rapšave Kragujevačke. Izvolite. Veliki pozdrav za Popa Velikog Grobara i za tebe Milane i za gostu studiju Narodno. Izvolite. Pa ovako, gledam vašu emisiju već duže vreme i je stvarno odlična, ali primetio sam Milane da stalno kritikujete to što nema zamerki na Željkov rad u košarkaškom klubu Partizan. Dobro. Pa bih to objasnio ovako. Ako bismo gledali da je Liga šampiona ekvivalent Euroligi, dobro. Onda bi, na primjer, Karlo Ancelotti ima samo 4 Liga šampiona, a Željko Obradović ima 9. E pa sad, kada bi Karlo Ancelotti došao u fudbalski klub Crvena zvezda da bude trener, da li biste imali smelosti i obraza da ga bilo kako kritikujete, kada znate da je to najbolji trener i da bolje od njega nema? Tako da ako bi izostali rezultati, ako bi igra bila nezadovoljavajuća, itekako. Pa da, ali kako kada znate da niko od njega ne može bolje, znači da postoji neki spoljašnji faktori koji utiču na to da trenutno ne može da se napravi bolji rezultat. Ja ću da podsjetim da je koji je problem postojao sa dovođenjem Mirotića, da je to upropastilo cijelu sezonu, pošto je Partizan bukvalno poslednji sklopio ekipu, onda da je, na primjer, Partizan jedini gostovao Makabiju, onda problem sa Madarom, onda Smajlegić koji je bolestan, koji je trebao ovu sezonu da totalno eksplodira, da bude jedan od boljih igrača, tako da kritika na Željkov račun nema, zato što... Izvini, a znaš ti koja zvezda ove godine imala sve probleme, a ako je neko kritikovao sve što se dešava kod Crvene zvezde i sa rezultatima, to sam bio ja. A tvrdim da nema veći navijač od mene. Neću da kažem da sam najveći, ali veći nema. A znaš koji su sve problemi bili? Kakve povrede, šta se sve dešavalo, sve, koliko smo utakmica izgubili na jednu loptu? Pa opet kritikuješ. I isto velika imena. I Ivanović i Sveropulos nisu to mali. Ja ne kažem, ja ne kritikujem uopšte Željka Obradovića. Znači, svi pogrešno vi navijači Partizana, ovo što ja pričam, smatrate da ja ne kritikujem Željka, ja kritikujem vas. Meni je to nejasno. Da što nema, ne kritikujemo i ne kažem, Željka? To, molim? Tebi je nejasno što mi ne kritikujemo što, da, Željka. Ja sve vreme se obraćam navijačima Partizana i ne kažem ništa loše. Samo kažem, je li moguće da nema jednog slovceta? Eto, to ima je. Između nas. Nema javno. Okay, ali moje mišljenje je da u Zvezdi nema boljih rezultata zato što se nije verovalo treneru i zato što je smenjen. Mi nemamo takvu politiku i verujemo treneru. Dobro. Koga smo... Eto, to je lepo. To je lep šlagvort za gospodina Čovića. Hvala ti, hvala ti, majstore. Hvala. Od 2011. godine gospodin Sveropulos je 13. trener. Mi smo za tih 13 trenera potrošili negde 4.800.000 evra ukupno. Ne znam koliko je druga strana potrošila. Stvarno ne znam. Ja znam, ali ako vi ne znate, onda ne znam ni ja. Ali, pa otprilike onoliko koliko smo mi potrošili za 13 trenera. Na koga ja mislim da je Željko Obradović jedan od najboljih trenera u Evropi. Hvala. Pa što se vi zahvaljujete, nisam vama rekao ništa. On je čovjek to zaslažio svojim radom. Na kraju krajeva svi, mi smo grobari su zahvaljali. Mi smo drugo sa... grobari i... Ajde, pustite to. Mi smo dugo sarađivali i 92. godine i dok sam bio u gradu i kad je trebao da otputuje u Istanbul na finale Kupa šampiona. Pre toga su bili loši rezultati, pa smo zaštitili Kićanović, pokojni Savović i uz moju pomoć da Željko ostane, napravi odličan rezultat. Nakon toga kao predsjednik Saveza 95. godine na 96. sam imenovao Željka posle Dudinog povlačenja za trenera reprezentacije, a Dudu zamolio da bude selektor reprezentacije i tako smo otišli u čuvenu Atlantu, gde smo 96. godine odigrali finale na olimpijadi sa čuvenim Dream Teamom Amerikanaca. E sad, naša publika je takva i jedna i druga, i Crvene zvezde i Partizana,
kada pobeđuješ, najbolji si na svetu. Izgubiš dve utakmice, a naročito ako izgubiš od Partizana ili ako izgubiš od Zvezde, pojma nemaš. Najgori si, ruši ga, smenjuj ga i tako dalje. Znate, ja to razumem i navijači i publika imaju to pravo da se tako ponašaju. Ali nemaju ni malo kompetencije da oni ocenjuju. Ja gledam i sad po medijima, pojedini novinari prave takve analize da vam pravo kažem da mi je došlo da neke od njih pozovemo ne samo u stručni savet kluba, nego da ih pozovemo da postanu treneri. Da se pozabave trenerski postup. Znate, lako je pričati priče, a da pri tome ne znate ni 5 ili 10% problema sa kojima se i uprave klubova, i treneri, i stručni štabovi tih ekipa susreću. Drugo, lako je očekivati da Zvezda i Partizan svake godine evo budu u Evropi konkurentni i tako dalje, ne razmišljajući o tome da koliki mi broj utakmice imamo i koliko su nama važne utakmice u regionalnoj ligi. Malo pre sam vam pomenuo šta bi se događalo u Grčkoj, šta bi se događalo u Turskoj, da imaju samo po jednog predstavnika. Kakve bi to skandal utakmice bile? Kakve bi to tuče bile? Pa bi onda mislite kao drugi... ovima je krivo što ovi igraju, ovi ne igraju? Naravno, drugo, mi najviše sad imamo komentara i analiza što hrvatskih, što slovenačkih stručnjaka. Tu krene Zmago Sagadin da analizira čovjek koji je bio u Zvezdi, imao je platu u ono vreme, tamo 2004. 290.000 evra. Znate šta je 290.000 u to vreme bilo? Šta si osvojio? Šta si uradio? Svojevremeno, ja nemam ništa protiv, ali nemoj da pljuješ kolege, on napada Seropulosa, on napada igrače, njega je razočarala Zvezda. Pa čekaj, osvojio si jedan trofej za 2 godine u Zvezdi. I rasturili ste Zvezdu načisto, nismo mogli da je sastavimo. Nemam ništa protiv Ace Petrovića, neka analizira, ali dajte malo da vidimo analizu i ti novinari iz Indeksa. Šta se događa sa hrvatskom košarkom? Neozbiljno, evo sad je završena utakmica Partizana i Zadra, mislim da je 113-74. Pa čekajte, pa Srbija može da, mi možemo da igramo između sebe ovde, pa neće biti takvi rezultati i da razigravamo određene naše sredine. Možete prokomentarište samo za Ivanovića, je li greška bila što... Ne, ne mislim da je greška. Pa on je napravio taj skauting. Ne, ne, pa... Duško Ivanović je izvanredan čovjek. To je jedan od trenera, od ovih trenera koji su bili kod nas, pa ne jedan, sa najvećim stepenom obrazovanja. On je fakultetski obrazovan čovjek, završio je državni fakultet i to prava. Čovjek koji ima široki spektar, možete pričati ne samo o košarci s njim, izvanredan i tako dalje, ali u skautingu je napravio određene propuste. Mi smo procenili da bi bio rizik nastaviti prvenstvo, ne toliki rizik u Euroligi, koliki rizik u ABA ligi. I šta je vreme pokazalo? Pa da smo bili u pravu. Osvojili smo kup, ne zaboravite, Duško je isključen prošle godine na kupu. Utakmicu na kupu u Nišu u finalu s Partizanom je vodio Španac. Onu ludačku, kad je Partizan poveo 20 razlike, pa Zvezda povela, pa Jurnjava i tako dalje. Tako da, nema šta, Duško je imao prošle godine 16-17 pobjeda, koliko smo imali, 17-17, svaka čast. Ali on je očigledno trener koji dođe i napravi određenu renesansu i nakon toga se nešto dogodi. Neko opterećenje, trener koji jako dobro radi, jako puno traži. Sad vi u Euroligi sa ovakvim sistemom takmičenja da igrate u toku nedelje 3 ili 4 utakmice, nemate mnogo prostora za ne znam kakve treninge. A još ako imate malo starije igrače, pola ih nećete imati. Znači, mora da se osjeti šmek, ima jako puno faktora, verujte mi, navijač, ma dobro, to sve razumem. Pitanje gosta, dobro večer, gledalce, da. Izvolite, dobro večer. Pitanje za gosta, da. Dobro večer, Siniša ovde iz Niša. Izvolite si. Ja sam se ranije javljao o nekoj drugoj emisiji, ali hteo bih gospodina Čovića da pitam, ja sam inače simpatizer Partizana. Ali stalno neki problemi, kad se igralo pre par godina u Crnoj Gori, pa budućnost, pa tuča, pa ovde, pa tamo, sad je Partizan problem i stalno gospodin Čović gleda u tuđe dvorište, a sve kao njih da niko ne dira. E sad, vrlo je ružno i strašno sam razočaran kad navijači
vređaju gospodina Čovića, porodicu gospodina Vučića, ovaj, i to je ovaj sve, mislim, ružno. Ali evo recimo, kad je sad ovaj, u Evrokupu, kad je Partizan igrao i mnogo je lepo i u Zvezdi navijači dođu sa decom, dođu lepo, lepo je vidjeti mlade tamo, izašli iz hale, napadno ih mafijaši sa bezbol palicama, i ovo, vrlo ružno. Onda, gospodine Čoviću, ja bih vas pitao, gledao sam vas pre kup utakmica u Nišu na jednoj drugoj televiziji, da ih ne pominjem, rekli ste zašto sudije da sviraju za ABA ligu, zašto strane sudije, zašto ne sviraju naše, a onda ne bismo, ružno je da igramo u Nišu, ne znam zašto, pa i Niš je grad i tu su bile i Zvezdini i Partizanovi navijači i nije bilo tuče. A slažem se da bi isplative bilo u hali, u velikoj hali gde dođe 20.000 ljudi, ali tamo eto dođe do tuče između navijača i verovatno zbog toga ne želite da se igra u Nišu nego u Beogradu, verovatno više novaca dođe. Mislim, ali zašto ne, gotovo je tradicija da se u Nišu igra i bilo i jednih i drugih navijača i nije bilo tuče. Hvala, to ja znam. Hvala. Evo odmah, počet ću od ovog posljednjeg. Mislim da ste dezinformisani ili da gledate neke emisije na televiziji koju bi nazvao više video klubom, a znate na koga mislim, koji sipa otrov i mržnju neprekidno, a pri tome je Partizanovac. 92. 93. je bio najljući FNP-ovac, ali ne veze, da ga ne pominjem. Da vam kažem, ove godine se ne bi igralo u Nišu, ne bi se igrao u Nišu kup, iako je potpisan ugovor, jer je već bilo dogovora od strane Saveza i ljudi iz Partizana da se to prebaci u Beograd. Crvena zvezda je insistirala da se poštuje ugovor i da se igra u Nišu. To je prvo. Drugo, domaće sudije u Srbiji će suditi utakmice, a ne bežati od Savića i od ostalih koji im neprekidno prete. Domaće sudije i sad su sudile... Savić iz Partizana. Savić iz Partizana, tako je. Jel ste to... Domaće sudije su sudile i sudit će i dalje, pa ma koliko ko pretio. To je, znate, neozbiljno je da vi u Srbiji, kao zemlji košarke koju je tako deklarišemo, imate situaciju da neko donese spisak sa sudijama i da 9 sudija, od kojih su 6 sudije iz inostranstva. Odnosno, trojica su sudije iz inostranstva, a ostalo su iz Srbije. Za domaći kup? Za domaći kup, tako je. Tako je. Verovatno su bili Boltauzeri, Javor i Puklovi i ostali. Što se tiče Crne Gore, da vam kažem, možda mi tad nismo bili u pravu, ali vreme pokazalo smo u pravu. To je sve goli hokštapler i mafijaš bio. I taj Lazović, i taj Veljović, i pola, 99% u prvom redu u Kor Situ, u Morači, kad su pljuvali Zvezdine igrače i maltene... A čekite, gospodine Soviću, je li ovo rečnik koji će da doprinese smirivanju tenzija? Ne, pa ovo nije rečnik koji neće da doprinese, ovo je rečnik istine. Jer smo mi tada deklarisali, što je li vi imate neki problem, što ja kažem da je Lazović koji je u zatvoru kriminalac, da je Veljović, kada vama Agencija za nacionalnu bezbednost, šefovi sede u Korsitu i napadnu Zvezdine igrače i pljuju ih, dođu u lice, uđu na teren, videli šta se događalo. I ja samo ništa drugo ne kažem. Vreme je pokazalo šta se dešavalo. Dobro je da se to više nikad ne ponovi, a koliko vidim, sad je budućnost nešto pričala oko suđenja za ovu utakmicu s Partizanom. Tako da, ta priča, Zvezda, pa Čović, pa napravi ona... Da, to je rečnik. Kako možete da zovete nekoga ko se tako ponaša i ko je evidentno sad u zatvoru? Gospodine Čoviću, sve vas razumem, imate svoje načine da izrazite nezadovoljstvo. Nemam ja nezadovoljstvo, ja sam rekao istinu. Dobro, istinu, kako god. Ja se iskreno nadam da vi nemate nikakve tezge u Crnoj Gori. Do duše, nema više Mila. Ma, gospodine Čoviću, ja sam bio, vrlo dobro znate, u Crnoj Gori, bio sam na onom finalu kad smo izgubili više puta. Ja ono što sam doživeo u Crnoj Gori, ja sam bio šokiran, pogotovo što znam koliko mi ljudi tamo vole. A možete misliti koliko sam ja bio šokiran? Ja sam bio šokiran, to sve stoji, ja samo govorim. Ali evo, prvi put to sam, ja samo govorim, postoji način da se sve kaže, postoji neki, hoću da kažem da se niko ovde u ovoj, ne govorim samo za vas, govorim i za ljude u Partizanu, niko se ovde ne trudi da spusti tenzije. Sad ne pričamo o Partizanu, sad pričamo o budućnosti.
Ali... I bilo bi dobro, pošto ste vi ljudi od reči, od pera, sve pismeni ste, jel? Jeste. Da vi meni kažete kako se to treba da se kaže. Evo, dobro, ali ja mogu... Evo i ne mora on kao partizanovac. Kako bi vi to rekli? Kako bi vi to rekli za Lazovića, Veljovića, za ovolike ankere u glavu predsjedniku Skupštine, za pljuvačinu igrača da ti priđe na metar pa te pljune u glavu, pa ti uzmu lopte... Pa evo, rekao sam ono što sam doživeo u Crnoj Gori, mislim da ne bi doživeo u Zagrebu. Ali sad, ja sam slikovito to dodao, jer smo mi odmah posle utakmice identifikovali te ljude. Koji su tukli, koji su svašta radili, a pri tome su oni policija koja je trebala da ga štiti. I dobro je, to se dogodilo, više se nije ponovilo, nadam se iskreno da se nikad neće ponoviti. Beograd je uzvratio, još uvek je interesantna ona pesma Izađi mala, je li tako? Šta očekujete od mene? Da ja ne branim Zvezdu kao predsjednik Zvezde? Da se povinujem, da sagnem kičmu. To me i Milo pitao, nemoj Nebojša posle utakmice. Pa kako nemoj, ti sediš kao predsjednik države, pored tebe idu transparenti, ovakvi, onakvi. Pa ne mogu ja. Ja kažem, ja znam šta ti možeš i znam šta si radio. To je jedan pokret rukom. Završava sve. Evo, ako me već pitate kako bi ja, izvini samo, ako me već pitate kako bi ja, i ja isto branim Zvezdu i važim za nekog ko isto, pa nekako radim to na neki način svoj. Moramo na reklame. Ako me već pitate kako... Moramo na reklame, imam jedno pitanje za obojicu. Imam jedno pitanje za obojicu, hvala. Jel moguće prošlo ovoliko već? Pa ide. Dobro večer, vraćamo se indirektno. Dočekat ću svoja dva minuta, bit ću kratak i sažet, ako nije problem. Pričali ste o pljuvanju ili napadu na igrače i stručnog štaba. Ja sam to video i od strane navijača Crvene zvezde, u stvari ne svih, koji su stajali dole uz teren. Na Nanelija, gospodin, ja mislim da je iz neke bijače državne firme. Slobodno recite ko je, pošto znate. Pa, malo pre ste rekli, pa recite sad i u programu, Telekom, što? Tako. A dobro. Jeste, i on je tu. Stidite, se pa ne, ne stidim se, ne plašim se, nego ono, okay. Pokušavam da imam neki svoj rečnik. U duhu Milanovog, da. Da, jasno, kao, sve, pa takva je emisija. Recimo, to sam video i treo sam vas da pitam, ovo je jedno od pitanja, mogu kažem, s Instagrama, to su... Moram da pitam isto za karnevalsku atmosferu koju ste vi rekli da se dešava u areni, da je vaša bolja. Zašto je to spominje kad su obe atmosfere dobro? Reći ću vam. Prvo samo da se vratim na Crnu Goru. Ono što se događalo u Crnoj Gori... A šta je s ovim navijačem Zvezde? Volio bi to da očetim. To ću, pa idem redom. Dobro, pa. Ja sam ipak inženjer i neki doktor nauka na regularnim fakultetima bez plaćanja diplome. Samo izvolite. Nemojte da žuri. Ja nemam ni plaćanje. Nije mega trend i ovi ostali, ali dobro. Ono što se događalo u Crnoj Gori je bila najava jednog antisrpskog talasa koji se nakon toga proširio i doveo do litije i svega onoga što se dešavalo u Crnoj Gori. Koliko to sad traje, ne znam, vidjet ćemo, ali dobro. Što se tiče navijača, taj navijač je kažnjen. To je jedan od direktora Telekoma. Kažnjen. Ali nisam video, pravo da vam kažem, da su kažnjeni navijači koji godinama pevaju odvratne pesme. Ste vi oženjeni? Jesam. Imate i decu? Ja, nemate unuke još, jer ja imam i decu i unuke i godinama slušam odvratne pesme vaših navijača, koje sad, valjda po novom, pošto su tamo kod vas prestrojavanja posle Belivuka i ovih ostalih korpusa, sad se pominju neki sultani, neki... sa tim pesmicama koje su naručene, pa onda i ostalim stvarima. A šta znači naručene? Naručene, brate, organizovane. Od strane koga? Čije strane? Njihovi, tamo navijača, grupa. A ja to sad uprekam, to su navijači, gospodine Čović. Nikad oni ne rade ništa bez koordinacije. Pa znači, neko je naručio ko nije naručio. U Srbiji se ne događa ništa slučajno. Pa izađite na portale, izađite... Izanalizirajte koliko je portala umeđu vremenu stavljeno pod kontrolu, koliko je kupljeno i tako dalje. Izvinite, ko je onda naručio od strane vaših navijača proizvivanje Željka? Ne, ne, ali vidi da ti nešto... Pa ne, pa ne, ako... Nije, ne, ne, isto. Vređanje igrača... Ne, ne, ovo se ne slažem za porodicu nikako. Da. Nikako. Ja idem u arenu. Da vam ne citiram. Ja stvarno... Da pevate? Ne. Da vam neprijatno? Da ste nekad podigli ruke i rekli, ljudi, nemojte. Željko je to uradio. Ako njega već spominjete. Ali što bežimo od nečega što jesu državni projekti i što nisu državni projekti? I Zvezda i Partizan su
u određenom procentu državni projekti. I to što je predsjednik ajde, Vučić rekao da ne bi mogli da funkcionišemo bez države, ne bi mogli da funkcionišemo na ovom nivou. A uvek bi nešto postojalo. I dobro je da država izdvaja određena sredstva i da su ona u velikoj meri uravnotežena. E sad da vidimo ko koliko poštuje državu. Zato je važno da vidimo zapisnik budžetske inspekcije. Da li ste vi namenski trošili pare od države? Da li vi možete da opravdate, a ja sam čuo da ne možete, ne vi. 1.200.000.000 dinara iz onog prošlog zapisnika, iz ovog zapisnika ne znam. Ja sam čuo da sad nema dokumentacije, da kod nas ima dokumentacije. Prema tome, što bi se to krilo? To moramo da pitamo nekog. Drago mi je što ste rekli da vam je neprijatno, jer ja vidim puno dece, puno majki, puno sveta, ja vidim čak puno mojih prijatelja tamo. Kad krenu ta urlanja i vređenja porodica i vređenja i predsjednika države i moje porodice i mene na kraju krajeva, ok. Ja sam dobio, sećate se, kako vam je to izgledalo? U junu mesecu prošle godine paljenje sveća, ja sam trenutno na operaciji teškoj, pred arenom, a mi igramo petu utakmicu. Kako je to izgledalo? Kako je izgledalo kamenovanje autobusa pred petu utakmicu Zvezde? Gde se povukla žandarmerija slučajno, aha. Slučajno se povukla žandarmerija pred arenom. Kako vam je izgledalo da onaj Aleksis tamo u skupštini izađe i priča gluposti, Čović, da li je Čović iznad Bate Gašića ili ne znam šta, što sam ja pomerio žandarmeriju iz arene, jer žandarmerija i policija ne sme da bude u areni, ne sme da bude u Pioniru, to je bilo u Pioniru. Ja da ne navrajam česan, niz drugih stvari, razumete, da je žandar jednostavno nevaspitan, zato je izleteo napolje. Kako je to izgledalo? Ja stvarno moram da pitam. Kako je izgledalo da se namesti ova Dragana Rakić koja priča, žena je poslanik bivši, ne znam da li će biti sad, da priča da je Zvezda kupila karte, da je Telekom kupio sve Zvezdine karte da se deli članovima SNS-a da bi se pavio SNS-ov performans u areni. Šta je Zvezda? SNS-ova ekspozitura, a vi ste opozicijona avangarda, je li to? Pa ne znam šta želite sad da vam kažem, jeste li nije, stvarno ne znam o čemu pričate. Pa vi ste na utakmicama. Ne, jesam, ali ja... Kako vam to izgleda? I zato me prita, zato vam kažem zašto to nije karnevalska atmosfera, nego je to atmosfera vređanja, užasnih uvreda i užasnog ponašanja u svo priznanje da ima puno ljudi, da je sve to u redu. Ali to je tako. Ali ja sam prisustvovao da je navijači Zvezde vređaju. I sad zašto vas podržavaju neki mediji? A koji mediji nas podržavaju? Ja stvarno, ali mogu vas pitati? A vi ste opoziciona avangarda, tako ispada. Stvarno, mnogo više znate jer ste u toj materiji. Ja moram da pitam isto. I sa svim tim ljudima sam radio, znate. Svaka čast. Sa svim tim ljudima sam radio. I samo ako hoćete da budete realni, ja bih vam to isto rekao i da se Zvezdina publika tako ponaša. Ne, nikakav problem. Hoćete mi onda reći šta znači napadi, zna se ko je posle dve utakmice Evrolige, dva puta su napadani civili iz 21. bloka. Jer vi to znate da je Zvezdina publika radila? Aha, dobro, okej, onda moja greška. Recite mi, znate da je Zvezdina publika radila? Ja ne znam, niti sam ja policija. Pa ni ja ne znam ko organizuje, niti sam ja policija. Meni ste upravo rekli kao, vi ste, ja stvarno ne znam. Ne, ja nisam. Ali ljudi, sad obojica, čekaj, bavite se nekim stvarima navijačkim. Ne znam ko je to radila. Ali gospodin... Ako je to radila, kogoda je radio, policija te mora da dovede pravdi. I oni koji vade sekiru iz kola, i oni koji jure sa palicama. Slažem se. Dajte da uvedemo red. Ali gospodine Čoviću, prvo vređanje, opomena. Drugo vređanje, posljednja opomena. Treće vređanje, službene lica, to su sudije, skidaju pištaljke. Ekipe idu u slačionicu. Izvolite, nastavit ćemo kada bude prazno. Jedan put, dva put, pet puta, da vidite kako će se uvede red. Ali u Euro, evo, derbi u Euroligi. Samo molite, derbi u Euroligi nema jednog incidenta. Nije tačno. Kako? Pa nije tačno. A ko je bio? Pa nije tačno. Malo je blaže nego u ABA ligi. Pa malo je više blaže. Pa mnogo. Malo je više blaže. A dobro, eto. Malo je više blaže. A šta to govori? Ja sam na svaku... Pa da može. Pa da, naravno da može. Da može.
Doduše nismo pričali o faktoru suđenja, osim na kupu. Ali bavimo se sad navijačkim folklorom ljudi i toliko energije se gubi, mislim da to... Kako mislite sad da... Pa navijači će svašta da viču i preterivaće i... Ja se sećam, ja kad sam igrao petu Beogradsku ligu, šta su mi sve vikali meni, nebitnom čoveku u petoj Beogradskoj ligi. Ja ti to vičem i sad, brate. Molim? Ja ti to vičem i sad, brate. Mislim, kad uđeš na tu veliku scenu... Znači, to je po vama normalno. Molim? A ne, kažemo, zašto izvršite reći, uopšte nismo to rekli. Nije normalno, ali u navijačkom folkloru i ono što navijači šta sve rade, je očekivano. I ne... Ne mislim da je očekivano da se vređaju porodici, porodice, predsjednici, država. To ne mislim da je očekivano. Pa, ja mislim da se... Ne mislim, zato što se to onda uveže, videli ste. Sad posljednjih dana kako se vezuje. Za kriminalne varijante, te ovaj je dao izjavu ako 40.000 navijača skandira. Videli ste? A to nije to. A to nije to. Ajde ovako da malo vratimo sada ja ovako... Navijači treba da navijaju, da viču, ali ne smiju da vređaju lično nikoga. To je nedopustivo. Nedopustivo. Mislite, ne smiju da vređaju ni aktere utakmice? Pa ne smije lično da ga vređaju. Da to mora se zaustaviti. Pa dobro, mi znamo da vređamo i Željka i ovog, ako ćemo pošteno. Dobro, pa ja nisam za to, kao što vidite. Ali nikada nisam rekao... Zahvaljujem se navijačima, bila je divna atmosfera. A kada izanaliziraš divnu atmosferu i pogledaš delegatske izveštaje, onda vidiš u tom i tom minutu Vučić, u tom i tom minutu Čović, u tom i tom minutu Vesna, u tom i tom minutu, a ti kažeš kao zvanično lice, zahvaljujem se navijačima, bila je divna atmosfera. Ali dobro, gospodin Čović, ja upravo o tome pričam. Pa to nije pozorište. Pa znam, ali vi znate, ali vi znate da nije mislio na to, nego da je mislio na ukupan ambijent. Pa evo i ja nisam mislio na to, nego sam mislio na ambijent. Pa dobro, ali... Onda da. Eto. Da. Imamo mi dobro večer. Na vezi. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Dušan Šteković iz Starećina, veliki navijač Partizana, pozdrav za sve u studiju i za gospodina Čovića i za Balzovicu. Hvala. Imam jedno pitanje za gospodina Čovića. Izvolite. Jes, mislio sam da ima. Ja ovako, kao veliki navijač Partizana, imam jedno pitanje. Znači, i stvarno se izuzimam iz svih ovih vulgarnosti i ovih vređanja. Samo jedno pitanje. Zašto on toliko mrzi Partizan, a već od 2011. godine, znači, svako jutro, ako ne svako jutro, bar svako treće jutro izlazi i daje svoje komentare o Partizanu. Proziva Partizana, proziva navijače. Da li on kao funkcioner jednog košarkaškog kluba ili jednog sportskog kluba može da utiče na javnost da se ove stvari ne dešavaju? Ja mislim da on kao jedan funkcioner sa ovim njegovim istupanjem u javnosti više ide na to da dolazi do ovakvih stvari. Ne pričam samo o njemu, ne pričam i o svim drugim funkcionerima. Ja se nadam da će oni da uzmu to u obzir, da sve navijače na taj način nekako ublaže. Znači, možda sam s njim tremao malo, ali nadam se da će na taj način nekako da ova atmosfera i oko Zvezde i Partizana, ovaj rat što se vodi i po ulicama i po svemu, evo ja sam iz Paraćina, ovde deca ne mogu da obuču ili Partizanovu majicu ili Zvezdinu, to se nekad dešavalo u Beogradu, u Paraćinu nije. Nek mi objasni te stvari. Hvala. Hvala. Hvala i doviđenja. Hvala. Razumem vaš komentar kao navijača Partizana i tu projekciju da ja mrzim Partizan. Ja nemam prema Partizanu apsolutno nikakvu mržnju. Ja sam u Partizanu proveo 8 godina. Ja sam predsjednik Zvezde i borim se za Crvenu zvezdu maksimalno. Vi znate ko je unosio stepen mržnje u odnosi između Zvezde i Partizana. Ja to ne radim i ono što mi radimo sa našim navijačima to je maksimalan napor da se sve vrste vređenja zaustave. Ja ne podržavam nijedno vređenje, se razumemo. Nisam podržavao ni vređenje Novice, kao što nisam podržavao ni vređenje Nedovića, supruga mu je u drugom stanju, niti bilo koga drugog. I mi uspevamo delimično u svim tim stvarima, ali imamo i određene druge reakcije na koje se, nažalost, vezuju i naši navijači.
I to je proces. I drugo, nije to vezano ni za mene, niti za bilo koga, to traje već mnogo, mnogo godina unazad. Znam za te podele i žao mi je što je to tako u Paraćinu, žao mi je što je to tako i među klincima. Tu porodice mnogo trpe čak. Imamo decu, imamo unuke, pa se i na to preslikava, nažalost. Nažalost. I mislim da tu najveći stepen odgovornosti ima država. Ona mora da zasuče rukave i da uvede red po kratkom postupku. Slažem. I to mora vrlo brzo da se uradi. I prema jednima, i prema drugima, i prema trećima, da se stavimo u određene okvire, određenog standarda, kada je sport u pitanju. Ne mislim da je to samo na košarci, to je prisutno i na drugim sportovima. Fudbal i košarka su najizraženiji. Tako da, žao mi ako mislite da ja mrzim Partizan, ali mislim da neki drugi ljudi koji su tamo u vašoj upravi u Partizanu moraju malo drugačije da postave određene stvari, jer imaju ispružene ruke s naše strane. A sad, da li mi više znamo od njih ili oni više od nas, nije važno. Važno je da zajednički oko određenih interesa nastupimo, a jedan od zajedničkih interesa je da iskreno ispružene ruke. Stvarno postoje. A što ne prihvatim? Kod mene uvek postoji. Ja ono što kažem, ja to i radim. Ne, ne, dobro, pitam, verujem. I ne samo u ovom poslu, kao što znate, u mnogim poslima koje sam radio. A sad što ja, ta priča oko jutarnjih programa i mojih nastupa, evo i kod vas, ja nisam zvao vas, nego ste vi zvali mene. I drago mi je što sam s vama. U jutarnjim programima me stalno zovu, te komentariš i ovo, komentariš i ono. Ok, neki put odem, neki put ne odem, koliko mogu, i kad me pitaju, ja odgovorim na određena pitanja. Tako da nemam ništa... Dobro, ja moram samo da, evo ovako, imate želju, pružite ruku, ali onda kažete Savić preti sudijama. Na koji način mi možemo onda da napravimo... Ne mogu da kažem kada ne preti, da ne preti, to ne bih rekao. Ali to nije stvarno... Ne mogu da kažem, ne mogu da kažem da Savić nije zvao 100 puta Euroligu za Kampaca. Ne mogu da kažem da Savić nije zvao Euroligu da namesti Malog Topića protiv Valencije, koji nije ušao u igru. Ako kojemu interes da namesti Topića? Ne mogu da kažem kada je to istina, razumete? Ali sve to istina, znam ja da je istina, ali to nije... Zašto se to ne zaboravi? Evo vi to stalno... Dobro. Ako je ispružena ruka, onda kažemo, dobro, bilo je... Čovjek nastavlja i ove godine to isto radio. Dobro, ajde. Vidite da nisam upotrebio onaj naziv koji sam upotrebio za njega. Pa to već znači da sam ispružio ruku. Morat ćemo nekog da pozovemo. Ne da se smete, nego je tako. Tako je, tako je, da. E, pa vidite. Jel mogu samo da budem da je postojala zajednička želja da dođete u ovu emisiju, eto, da budem tako. S kim? Da dođete u ovu emisiju. Naša? Da. Pa dobro, pa naravno. E, pa dobro, dobro. Da budemo do kraja, ali... Pa nemojte da se pravdate, pozovite vi i drugi, nemam ja ništa... Pa ne, ja ću morati pozovem neke da ih pitam. Zvali smo, evo, da kažem, evo, ja moram pošteno da kažem, ja sam pre vas zvao... Ovo što sam rekao za pozive u Euroligi, mi nismo ni zvali. Nas su zvali ljudi iz Euroligi i pitali nas, pa šta je ovo, šta se ovo događa između vas i Partizana? To tužakanje, ti napadi i tako dalje. Mi to nismo ni znali. Ja mogu da pitam sad nešto vezano i za tekuću zonu i da se malo na sljedeću onako vidimo šta nas očekuje. Znam iz pouzdanih izvora da je Petrušev želeo peške da dođe u Crvenu zvezdu. Nije dobio, nije, po informaciji koju ja imam, da li je tačno ili nije, ne znam, to je da mu menadžer nije preneo zainteresovanost Crvene zvezde, a čak neke druge informacije koje idu, to je da je čak bilo komentara, nemoj tamo, šta ćeš tamo. A inače, Petrušev odigrao sjajnu sezonu u Crvenoj zvezdi. To je jedan od sjajnih uspeha Duška Ivanovića. Jeste, probudio ga. Koji ga izvanredno razigrao, razumete? Da. Izvanredno ga je razigrao. Nažalost, desilo se to, Petrušev je otišao na drugu stranu, otišao u Olimpijakos, šta da radimo. Tako je kako je. Znači, nije mu preneta informacija da ga Zvezda želi? Pa nije mu preneta, tako kažu. Što se tiče para, nismo imali ni situaciju da mu ponudimo pare. Sad, ako su mene slagali, slago sam i ja vas. A onda i javno. Da li jedan od velikih problema Crvene zvezde... Verovatno će se Miško Ražnatović javiti zbog ovoga, ali dobro. A on mu je menadžer, jel? Pa on mu je menadžer.
on moj menadžer. Pa da, nek se javi da ga pita. Eto i Miško ima poziv. Svi oni imaju poziv za ovu emisiju, ali svi su prčekrčekrče. Ali možda će se promeniti posle ovog vašeg gostovanja. Da vas pitamo, ja znam da je jedan veliki... Da mi odgovore kad mene nema. Super. To je isto interesantan koncept. Pa dobro, i vi ste ovdje dosta ljudi prozvali kad njih nema. Nema nikakav problem, pa ja nemam problem da vi proširite emisiju. Evo, mi ćemo da napravimo jedan takav duel, ako budu... Inače, Ostoje Milović nije hteo da... Nije mogao. Ostoju sam isto zvao... Nije mogao. U tim duelima morate voditi računa o nivou, o rangu, o... Ipak malo moramo da budemo, znate... Moramo malo da budemo pažljivi. Ovo je ispružena ruka, ovo je sad ispružena ruka. To je i vrlo ispružena ruka. Dobro. Vrlo ispružena ruka u odnosu na sve što se radi. A vi kao zvezdaš znate puno toga i kao član Skupštine isto znate puno toga. Ma znam ja, gospodine Čoviću, ali... I kad ste vi pitali ko je odgovoran, to ste javno pitali ovdje u emisiji. Evo, došao je neko ko je odgovoran. Kao predsjednik kluba ja sam preuzeo odgovornost za sve što smo uradili. Dobro. I za dobro i za loše i nemam nikakav problem da kažem oni koji to znaju bolje, neka dođu. Često se dogodi da me sretnu tako nepoznati ljudi i kažu pa dobro, hoćemo li mi nešto da uradimo sa ovom zvezdom? Koliko je to spinovanje i ta medijska manipulacija napravila, samo da završim. Izvolite, izvolite. Napravila problema kao da mi ništa nismo uradili. Kao da se samo tu meri Evropa. Pa vi, pa sada se ušlo u 10, pa to bi bilo ko da je Final Four. Pa bilo bi, željni smo toga. A željni ste. Pa da, ali gospodine Čoviću, ovaj vas je dečko nazvao Tečom, a opet vam je rekao, i znači vidi se da vas voli, a opet vam je rekao, ali kad ćemo sa Evropom malo više? Morate shvatiti da je normalno da se apetiti rastu kod navijača. A sve ja to razumem, Milane. Ne zadovoljavamo se više ABA ligom, jer je to nekako smo dominantni. Da pustimo ABA ligu ove godine. Molim? Da pustimo ABA ligu. Ma ne da pustimo, ali to je nešto što, znači, je li toliko nenormalno da... Milane, imamo uključenje, da ti pustimo. Da želimo da se napravi nešto u Evropi. Ne, nije, ali nemoj da... da poništavate ogromne uspehe. Ma niko ne poništava. Kad se budu stekli uslovi, osvojit će se i napravit će se još bolji rezultat u Evropi. Hoćemo, ajde, to ćemo spiti, ajde, dobro večer. Kad vidjet ćemo. Dobro večer. Izvolite. Čujemo. Čujemo se, izvolite. Stevan ovdje, veliki navijač Crvene zvezde, pozdrav Milane za tebe i za Kopa i za gospodina Nebojšu Čovića. Imam samo par pitanja, ako nije problem, vrlo kratka i ako može gospodin Čović da mi da odgovor na neka pitanja. Hteo sam da pitam samo, pošto znam imam neke informacije, da li je moguće da je u toku sezone na poziciji broj 4-5 doveden Gillespie, a da smo imali priliku da dovedemo Mozesa Rajta koji je otišao u Olimpijakos i hteo bi da pitam, da li je moguće da tokom cijele sezone čekamo tu četvorku da dođe, a preko te četvorke primamo najviše poena u Euroligi protiv ozbiljnijih ekipa. I jednostavno, to sam sve da pitam gospodina Čovića, ako može da mi odgovori. Ja kao neko ko ima svake sezone, imam sezonsku kartu, idem na utakmice, ne propuštam nijednu utakmicu, pa sam hteo da ga pitam samo ako mogu da dobijem odgovor na to. Hvala. Mi smo doveli Gillespie na poziciji 5, ne na poziciji 4. To je odluka trenera Seropulosa. I to smo jedino mogli da dovedemo. Na poziciji 4 je doveden tek kasnije Tompkins, koji je juče igrao prvu utakmicu sa Splitom. To je igrač koji inače ima pauzu godinu dana. Kod nas je nepunih 2 meseca. U ta 2 meseca je rađen oporavak i nadam se da je on potpuno oporavljen. Ako ga vratimo na ono što je on nekada bio, imaćemo najbolji igrač u Evropi. To je izvanredna četvorka o kojoj treba razmišljati i za narednu sezonu. Pošto je oko Tompkinsa bilo puno priča i čak ste imali naslove juče. Evo, najzad je Tompkins skinut. Ja sam rekao da je on došao povređen, da je rađen oporavak i da je u skladu sa tim njegova cena za ta 2 meseca izuzetno mala. Tačnije, njegova cena za ta 2 meseca je nepunih 20.000 evra ukupno. Znači po 10.000 evra mesečno, a to je igrač kalibra 1.000.000 pa više evra po sezoni. Ako se vrati na onaj... Ako se vrati na onaj nivo. Tako da razmišljamo i o tome i vidim te zloćudne naslove, ali šta da radim?
tako je kako je. Što se tiče četvorki, i tu su napravljeni promašaj, nažalost Simonović... Jesmo mogli da dovedemo ovog... Ne, a nismo, ne, da. Nismo mogli da dovedemo. Nije to, razumete, u toku sezone, imamo ovog, ajde odmah da ga dovedemo. Tržište je vrlo suženo bilo, na kraju krajeva drugo trebaju vam i pare, a para nema nikad dovoljno. To što, mi, što ide priča, vi ste dobili ogromne pare i Zvezda i Partizan, dobili smo značajna sredstva od države. Značajna sredstva, ja sam vam rekao koliko smo mi dobili ove sezone. Prošle je to izašlo negde oko 11 miliona sve kad se sabere. Ove za sad je 4,6 miliona. Pitanje je da li je to dovoljno? Pa nije, koliko sam vidio ovi budžeti preko su... Da. Samo jedno pitanje sa Instagrama. Da, razumete, ne možete tek tako da uzmete igrača. Drugo, mi još uvek važimo jedni i drugi za relativno stabilne klubove. U smislu da li ćete ispoštovati... U regionu, ili? Da li ćete ispoštovati skroz ugovor. Da li ćete na kraju sezone dugovati, nećete. Vi znate. Znači, kad dođe kraj sezone ili kad dođe početak nove sezone, ja sam rekao nikada, evo, ovo je 13. sezona valjda koju igramo, u nijednoj sezoni nisam imao zatvoren budžet na početku sezone. Imao sam zatvoreno od 30 do 50%. Ostalih 50 do 70% je bilo snalaženje u toku sezone, jurenje, dajte odavde da zakrpimo, dajte odavde da zakrpimo. Tako to kod nas funkcioniš. Pitaj popis Instagrama. S Instagrama upravo je stiglo da li ostaje Teodosić sledeće sezone. To je njegov izbor. Što se mene lično tiče, Teodosić treba da ostane. Eto, čuli ste odgovor. Mene ovo zanima sada malo, evo imamo još 5 minuta da se dotaknemo malo, mislim da to i navijače Zvezde zanima. Mi, stvarno je veliki problem, to je Gurević lepo rekao i ja to znam i zato se sve uzima u obzir i zato naravno da imamo razumevanja za sve i naravno, ali malo i navijački želimo nešto da se pomakne. Ali ja znam ono što Gurević to lepo rekao, mi na pijacu dolazimo u 12 popodne. Da li za sledeću sezonu smo ustali ranije i došli malo na vreme, barem oko... Dobro je to što je Gurović rekao, ali nije dobro što on priča da bi se zahvalio trojici igrača i još se sezona nije završila, a pogotovo on, pošto je prvo profesionalni igrač, prošli smo svašta, znamo se jako dobro. Pa to se ne priča. Mi sa ovom ekipom treba završimo sezonu i da ostvarimo ciljeve. A kad se mi pojavljujemo na pijaci? Pa pojavljujemo se na pijaci kad nam se raspao skauting od prošle sezone. Jesmo krenuli da spremamo tim za sledeću? Naravno da jesmo. Dobro, to mi se sviđa. Mislim da nikad ranije nismo krenuli. Pa nije, tačno, i ranije rađeno i prethodnih sezona. Možete neko ime da nam kažete? Pa ne bih vam još govorio ni jedno ime, neka se napravi ovo što smo započeli i mislim da je to jako dobar pristup trenera Seropulosa i stručnog štaba uz našu podršku i mislim da će to biti dati novi kvalitet. Hoće biti bolji tim od ovogodišnjeg? Ja mislim da hoće. Ako budemo uspeli u svemu. S tim što, znate šta je sad još jedno otvoreno pitanje. Šta mi igramo sljedeći sezon? Kako šta igramo? I mi i Partizan. Što? Pa da li ste vi sigurni da ćemo mi igrati Euroligu? A nije sigurno, jel? Pa što? Da li je sigurno da će biti dva? Kako neće? 95% je sigurno da će to biti prva KABA lige. Znači, to nije sigurno mesto, to je wild card. Ne, ne, sve jasno. Iako ste prvi. A da li je sigurno da će biti dva, to još niko ne može da vam kaže. Razumete? Op, srce. A igrači kada dolaze, oni gledaju, aha, igrate Euroligu, dobro, a igrate Euroligu, to nije baš to. Tako da, opet vam se vraćam na onu priču, šta bi bilo i kakve bi utakmice bile sa kulturološkog i ostalog nivoa u Grčkoj i u Turskoj ili ne znam gde, da imaju ono što... A šta ćemo s Dubajem? Kakvi će biti finale ako dođu? Tačno nam fali još pola sata. Šta ćemo s Dubajem u ABA ligi? Ja mislim da je to dobar potez. Stvarno? Da. Kao što sam svojevremeno rekao da je i radio na tome da se napravi ABA 2 liga, ja sam prepoznao da nema mogućnosti da mi razvijemo naše centre kroz KLS. Pa da napravimo drugu ABA ligu, napravili smo drugu ABA ligu i sad smo razvili naše centre. Pojavio se Novi Sad, pojavio se Zlatibor, pojavio se Spartak. Jeste, jeste, sve stoji. I tako dalje. I mi već sad imamo mogućnost da kao Srbija napravimo sasvim pristojnu ligu sa 10 do 12 klubova.
da ne bude samo da zavisimo od ABA lige. Dubaj daje prostor da u ABA ligi vi svake godine dobijete 2 miliona čistih para. 2 miliona evra. Čistih para, da vam bude potpuno plaćen put, znači to ne ulazi u 2 miliona, potpuno plaćen put, potpuno plaćen smeštaj. I da na neki način probate da širite tržište. Da se i ABA liga na neki način pokuša da se transformiše. Nama je ovo poslednja godina kad su TV prava u pitanju, odnosno poslednja sezona je 24-25, sad ovako sledeća. A ne zaboravite, ABA ligu je do sada finansirao u velikoj meri srpski novac, srpske pare. Telekom, Arena, sad da vidimo kakve su dalje mogućnosti, znači iduće godine će verovatno biti tender, pa da vidimo ko će tu da dođe, s tim što to neće biti tako mare pare. Mislim da je Dubaj dobro rešenje, vidjet ćemo sad Dubaj, da li je Evroliga, da li je Evrokup i gde je. Otišli smo na 16 klubova i to će trajati barem 3 sezone. Ako sve bude u redu, mislim da tu možemo da imamo svi dobre benefite. Ako ništa drugo, imamo gostovanje u Dubaju, putovanje, imamo još 20 sekundi, gospodine Čoviću. Neki će i da vide Dubaju. Neki će da... Ja sam vidio kad sam gledao reprezentaciju fudbala i... Čarter za Dubaj pun, jeli? Nešto mi nije. Hvala puno što ste bili naš gost. Hvala vama. Svako je čuo kako je hteo da čuje koliko sam provalio od ovih ljudi koji se javljaju, ali uglavnom bilo je dosta zanimljivo. Pa nadam se, pravo da vam kažem, izvinite ako nešto nije bilo u redu, ako to nije bilo u duhu nečega što vi pominjete kao standarde ili u smislu očekivanja. Mi smo K1 televizija. Možete nas gledati na ovim kablovskim operaterima.